I kažu, funkcioniše jednako dobro kao što i izgleda. Dobrodošli, dragi drugari, još jedan moj novi video. Ovoga puta pričamo koja je to najbolja država na svetu proglašena za 2026. godinu. Naravno, pogađate svi da je u pitanju Švajcarska i to uvek u samom vrhu te liste. A o čemu se radi? Dakle, radi se o tome da postoji jedan portal USA News i oni svake godine prave listu najboljih država na svetu po nekim različitim kategorijama. Ja sada mislim da imamo skroz pogrešno svetlo, ali dobro, Bože moj, samo da se vidi dakle ova prelepa panorama iza mene, tako da uživate. Naravno, pokazao sam vam i na početku dakle kako izgleda pogled sa ovog vidikovca, bukvalno 360 stepeni sa pogledom na naše prelepo Ženevsko jezero ili kako mi to kažemo ovde, Leman, dakle jezero Leman. Pre nego što krenem da objašnjam zbog čega i koje su to kategorije, zašto je Švajcarska opet po ko zna koji put proglašena za jednu od najboljih država na ovom svetu, samo da vam ispričam dakle jednu priču, a vezana je za to zašto recimo mnoge poznate svetske ličnosti, mnogi milijarderi, bogataši, kako god, želite se odlučuju upravo da se presele za Švajcarsku. Pored toga, što naravno dakle, Švajcarska važi za jednu od najbezbednijih država na ovom svetu, postoji i onaj švajcarski mentalitet, idi ti svojim putem, ja ću svojim putem i svima je zagarantovana bezbednost i privatnost u tom smislu što se dakle poznatim ličnostima na žalost, da kažem, ili na našu žalost ili na njihovu sreću, dakle jako sviđa. Kažem, ono u pitanju je ta jedna kultura i tradicija samih Švajcaraca da mnogo ne zabadaju nos u tuđe privatne stvari, što je naravno dakle i meni jedan veliki pozitivni plus što se tiče dakle ovog samog naroda. Ja ću prvo da krenem od tih poznatih i slavnih ličnosti, da ne idem puno dalje, dakle da se vežemo za samu Lozanu. Svi ste vi čuli i znate ko je David Bowie, dakle on je tu živeo do svoje smrti, živeo je u dvorcu u Lozani, sada tu živi njegova supruga. Zatim, ako se prošetamo malo dalje, dakle do prvog gradića na obali Ženevskog jezera, u pitanju je Veve i tamo je živeo čuveni Charlie Chaplin. Danas je ta njegova kuća i to njegovo imanje pretvoreno u muzej koji se zove Chaplin's World. Ako odemo još malo dalje od tog gradića Veve do Montreux, dakle mogu da vam kažem da tamo živi još uvek i pevačica Shania Twain, odnosno Shania Twain. Ostavit ću dakle na ekranu sve njihove slike tako da možete da ih vidite i da saznate dakle ko su ti ljudi o kojima ja pričam. Naravno, dakle, pomenut ću i jednu anegdotu. Imao sam tu sreću da ja upoznam dakle, jednu poznatu ličnost ovde. Baš bukvalno bila je anegdota. I smešna situacija. I ajmo sada malo idemo da ih samo pomenem jer ima stotine i stotine tih. I nije u pitanju dakle samo ta poreska olakšica kao što bi neki mnogi pomislili za strance ovde, već kažemo ovo je ta jedna udobnost, sigurnost i sve ostalo. Dakle, sledeći je Phil Collins, zatim, sada sam promašio, dakle, na tom putu između Shania Twain i Charlie Chaplina, naravno Montreux i čuvena grupa Queen i Freddie Mercury. To je njegov prvi spomenik podignut njemu u čast nakon njegove smrti. I oni su tamo dakle, imali studio i iznajmljivali neki prostori ili da li su bili vlasnici, nije ni bitno. Uglavnom, Montreux je poznat naravno i po čuvenom Freddiju Mercuryu. Idemo dakle na Sophie Loren, zatim čuvena Tina Turner koja je svoj život okončala i svoj večni dom je našla ovde u Cirihu. Koga bih mogao još da Audrey Hepburn i tako dalje. Ja sam želeo da upoznam pevačicu grupe ABBA. Ona ima svoju kafanu na skijalištu koje se zove Zermatt ili Cermat, kako ko izgovara, ali se te večeri nije pojavila, dakle ostavit ću da ne lomim jezik, ne bih znao tačno da izgovorim na švedskom kako se ona zove. Takođe, jako poznat među svima nama je i osnivač IKEA, takođe je on svoj život okončao ovde u Švajcarskoj i mnogi drugi, dakle na stotine poznatih ličnosti su sigurnost, privatnost i sve ostalo potražili upravo u Švajcarskoj i zato je između ostalog i Švajcarska proglašena i za jednu od najpoželjnijih država na ovom svetu, bar po ovom ispitivanju za 2026. godinu. Druga država, bla bla bla, je Danska i uvek je ta mrtva trka između Danske i Švajcarske.
I sada, dakle, postoji ta lista, ja ću vam naravno postaviti ovde sa strane koja je to lista i koje su to države i mahom su to sve evropske države koje su ocenjene, dakle, da su najpoželjnije za 2026. godinu. Ja sam na početku, dakle, imao nekih problema sa jastucima. Godine su prošle, ja nikako nisam mogao da kupim sebi neki normalan jastuk i rekli su mi da odem do Ikeje jer su se pojavili oni memorijski jastuci, to je sa memorijskom penom. Ja sam naravno tamo, da skratim priču, isprobavao te jastuke na onom pultu gde su izloženi, spuštao glavu, ne znam ja šta radio, onako ocenjivao koji meni najviše odgovara. I desilo se to da je neki čovek tu prišao pored mene i krenuo da se smeje i on je tražio ovaj idealan jastuk za njega. U trenutku mi se učinilo da mi je to lice od nekud poznato, ali bio sam u problemu sa jastucima, tako da nisam specijalno obratio pažnju. Pri izlasku iz Ikeje, idući ka svom autu, ja sam na parkingu primetio da su se klinci napalili da slikaju jedan Porsche kabriolet. I onda sam se setio, pa da, rekao, 100% je neko poznat, taj koga sam ja sreo među jastucima, da tako kažem. I ja priđem deci i pitam čiji je auto, što slikate? I oni mi kažu, kao, pa zar ga nisi video, u Ikeji je Michael Schumacher. Nažalost, posle 2 godine od tog našeg, ajde da kažem, slavnog susreta, čovjek je završio kako je završio tragično. On je naravno još uvijek živ i živi u mesto koje se zove Glon. Ili, ako bi sada to preveo, u pitanju je mesto koje se zove Žir i taj kraj je poznat po bogatim ličnostima. I sada ću naravno da vas prošetam i kroz čuvenu olimpijsku luku Uši, koja se tako zove, tako se čita u stvari, da ne pomislite da su ljudske uši ili uši kao uši, nego se bukvalno tako luka zove. I naravno, dobrodošli u Lozanu. Dok ja sada vama budem pričao o tim kategorijama koje su bile presudne da Švajcarska bude jedna od najpoželjnijih država na ovom svetu za 2026. godinu. Ja sam, čini se, mnogo pričao u ovom uvodnom delu, ali brzo ćemo to da popravimo. Tako da su me mnogi kritikovali, naši dragi drugari koji žive i rade ovde, zašto, Drago, nikako ne snimiš luku Uši, da pokažeš ljudima našu prelepoticu. Dakle, i stvarno je luka prelepa i vidjet ćete ostalo mi sami. I Lozana je, sem toga što je glavni grad kantona Vaud, ona je i, da kažem, i glavni grad olimpijskih igara i svih nekih drugih sportskih saveza, da ih sada ne nabrajam, jer ne pričam ovde konkretno o Lozani, nego pričam o samoj Švajcarskoj i zašto je najpoželjnija na ovom svetu. Dakle, idemo upravo na te razloge. I kao što sam rekao, US News svake godine izbacuje ambicioznu listu najboljih zemalja na svetu, a njen vrh već godinama drži Švajcarska. Razlog nije samo njena prelepa priroda, visoki standard, društvena uređenost, već sve zajedno. 100 ocenjenih zemalja koje su morale da ispune referentne kriterijume, kao što su mesto među prvih 125 zemalja na indeksu ljudskog razvoja i isto za BDP, stavljeno je pod lupu zbog niza faktora koji se uglavnom svode na 8 različitih kategorija: zdravlje, građansko zdravlje, kultura i turizam, ekonomski razvoj, upravljanje, infrastruktura, prirodno okruženje i mogućnosti. Pored ovih 8 glavnih kategorija, 100 zemalja je ocenjeno u dodatne 24 podkategorije. Zajedno one treba da održavaju učinak zemlje, prvenstveno u pogledu prosperiteta, operativne efikasnosti i društvenog blagostanja. Funkcioniše jednako dobro kao što izgleda. Sa ukupnim rezultatom 70,8 od 100 mogućih, upravljanje je kod Švajcarske najjača kategorija, gde je zaradila savršenih 100 poena, a 99,8 dobila je za ekonomsku raznovrsnost. Takođe je zauzela prvo mesto u ukupnom poretku u kategoriji ekonomskog razvoja, kao i drugo mesto za kulturu, turizam, mogućnosti. To je nacija koja zaista funkcioniše jednako dobro kao što i izgleda. Švajcarska spaja svoje zapanjujuće prirodno okruženje sa vodećom svetskom, ekonomskom i političkom stabilnošću, navode iz US Newsa. I, dragi drugari, upravo je ostalo 772 dana i ovoliko sati do otvaranja sledećih olimpijskih igara, tačnije ceremonije. I kao što sam rekao, da ovaj grad je
prava olimpijska predstavnica i na svakom koraku imate te stvari. Tako da sada ćemo da se prošetamo do glavne luke, kao što sam vam i pokazao sa onog vidikovca. Dakle, u pitanju, još jednom ću da ponovim, u pitanju je luka Uši, jako je interesantna i da nastavimo priču što se tiče, dakle, puno je turista ovdje, da nastavimo priču što se tiče, dakle, najboljih država na ovom svetu. Na toj listi Srbija se našla, verovali ili ne, na 48. mestu, dok je recimo Hrvatska na 34. Nisam siguran za Sloveniju, znam da se Slovenija jako visoko kotirala, dok recimo Crna Gora i Makedonija nisu učestvovali u tom istraživanju, tako da oni ostaju bez poena, a verovali ili ne, dakle Bosna se nalazi na 69. mestu. Tako da, otprilike, šta vi mislite o ovoj listi, da li Švajcarska zaista zaslužuje ovo prvo mesto, a zašto su, dakle, zemlje Balkana na tako lošem glasu, bar po tom detaljnom istraživanju po najmanje 8 kategorija USA Newsa. Sada ću da prebacim kameru, dakle ovo je čuveni deo i zbog čega je ovo mesto navigacije za ovaj grad. Ove stubove što vidite, dakle, ovde su namerno izrezani u ovom polumesecu, a ovde ispred nas, dakle, se nalazi, ako se vidi, dakle, se nalazi naziv vetra. Tako da vi kada priđete i pogledate sada kroz ovo, samo da ja vidim, i trebalo bi da nađete ovaj znak, jako teško sa ovom kamerom, i ako se poklopi, dakle, znak sa ovim, onda možete naravno da pročitate koji je vetar u pitanju. Tako da, otprilike, to je to. Inače, ja sam jako vezan za ovu luku, jer zapravo baš ovde, kada sam razmišljao o dolasku za Švajcarsku, ajde da se ja pridružim toj listi koji misle da je Švajcarska najbolja za život, kada sam došao prvi put ovde i video ovu prelepotu iza mene, samo ja ne znam da li ćemo da uspeti da se sve to lepo vidi. Dakle, ja sam tu negde sedeo, pored, razmišljao i doneo svoju odluku da se i ja preselim u ovu lepotu. Dakle, ovo Ženevsko jezero ili Le Mans izgleda bukvalno kao more i s ovim galebovima, s ovim jahtama, brodićima, stvarno, dakle, jedno bajkovito i, da kažemo, urbana priroda koja je zaista neverovatna. Ovdje, dakle, sve je, osjetite, dakle, bukvalno osjetite kao da je ovo more, a u stvari je jezero. Idemo da vam pokažem samo kako izgleda i naš pogled, zato što je preko puta nas Francuska i francuski Alpi, a jedna zanimljivost pokazat ćemo, dakle, ovde. Vi ste naravno svi prepoznate, dakle, Evian vodu. Upravo ispred nas, dakle, se nalazi Evian banja, gde se toči ova voda koju mi onako papreno plaćamo. Tako da kažu da se nalazi pored te banje taj izvor za Evian vodu, a sa druge strane, dakle, ogroman rezervoar za Evian vodu je i Ženevsko jezero, tako da vi bukvalno ako negde u svetu kupite, ili u Srbiji, bilo gde na Balkanu, kupite Evian vodu, dakle, upravo ste probali ukus Ženevskog jezera, odnosno Lac Le Mans. Dakle, ja ću da prebacim malo kamericu da vi vidite o čemu ja pričam. Naravno, u pitanju je akciona kamera, a inače ovo su brodovi koji cirkulišu do Francuske ili imate manje brodiće koji vas voze pored obale Ženevskog jezera, dakle, spajaju se ove gradove od Montreuxa pa sve do Ženeve. Dakle, upravo je tamo jedan brod, samo da ja vidim, upravo tamo jedan brod koji se sprema da krene i koji će otploviti preko puta i usidriti se u Thonon-les-Bains, odnosno to su neke druge banje. Tako da, evo, približavamo se i ovom čuvenom delu gdje možete da vidite, dakle, sada nije idealno vreme, ali ja mislim da se dobro vidi koliko je zapravo ovo jezero ogromno i kako zapravo podsjeća na more. Tako da ćemo da se popremo sada ovdje malo da vidimo izbliza tu čistu vodu. Naravno, dakle, sada imamo malo i talasa zbog ovih brodova i evo sa druge strane, dakle, kako izgleda i ovaj znak. Ja nikako ne mogu da vidim jer je ovaj ekran od akcione kamerice jako mali i naravno, dakle, da nam je sunce jako, tako da šta bude bilo,
šta bude bilo, dakle s ovim snimkom biće. Ljudi uživaju, dakle prelep je dan. I šta mogu još da vam pokažem ovde, čisto da napravimo da ovaj video baš bude onako za uživanje. Da vam pokažem naravno da i dvorac, i sad da se ne bih sad šetao do Olimpijskog muzeja ili možda da se prošetam, da vam pokažem i taj deo kako izgleda ta čuvena fontana ispred toga. Kažem sada da pretvorim ovaj video, rekao sam na početku neću da pričam malo više i o ovom gradu, tako da ću da prekinem ovde, pa ću da vam pokažem ovaj čuveni dvorac. Hear that two-tone humming, headed out to the highway. I should have seen it coming through the years left in the dust. But after all the lessons learned, it would end the both of us. There's a first for everything, like a hand holding mine. Now I'm left here with the pain from her. Though it hurts to watch my whole world become the woman she would be. The thing that I forgot would set her free. I taught her how to leave. I dragi drugari, evo nas pred olimpijskim plamenom. Ne može da se vidi, ali verujte mi po vazduhu da gori. Dakle, večna vatra je tu. Ja ću simbolično da odjavim ovaj video ovde, među svim ovim turistima da se pitaju šta ovaj radi, samo što neću moći da idem gde su stepenice da ne bih skliznuo i da ne napravim još sebi još neki problem. Ovo su napravili za invalidska kolica, tako da ćemo da se spustimo tim delom. Pišite mi vaše mišljenje o ovom videu. Naravno, pozvaću sve vas kojima vam se dopao ovakav video, da ga naravno lajkujte, imate ono dugme za subscribe, pa ko voli nek izvoli, dakle nije obaveza. Ja nisam želeo da pretvorim ovaj video sada u turističku razglednicu iz Lozane, ali šta ćete, nisam mogao da vas slišim i ko zna kada ću imati sljedeći put slobodno vreme da se pozabavim i ovakvim snimanjem grada. Samo da vam pokažem dakle pogled kako izgleda. I upravo ću da vam pokažem gdje se nalaze, ubacit ću snimak da ne bi ga sad tražio, jer sa akcijnom kamerom nemate toliko detalja, ne možete da manipulišete. Ubacit ću vam dakle 1984. godinu, gdje su ispisali dakle Sarajevo kada su se održale zimske olimpijske igre u Sarajevu. Dragi drugari, veliki sunčani pozdrav, dragi, dobri ljudi, želim vam svako dobro, pa se vidimo u nekom drugom videu. Ćao!